Danas organizujemo prvu humanitarnu akciju u nizu u okviru projekta Dobro delo. Cilj ovog projekta je da udružimo lokalno, civilno i privatni sektor i da svi zajedno nastupimo u humanitarnim akcijama kako bi građani više stekli poverenje u humanitarne akcije. Već su nam se pridružile neke kompanije, ovom prilikom pozivam i ostale ljude dobre volje da dođu da nam se pridruže kao i društveno odgovorne kompanije. Ova prva humanitarna akcija, ovu akciju organizujemo danas i naredne subote. Prikupljamo novčana sredstva za kupovinu neophodne opreme za dečije odeljenje i neonatološki odsek opšte bolnice Pirot, a u narednim humanitarnim akcijama ta novčana sredstva biće za nešto drugo. Firme se odazivaju svi bez bilo kakvog dodatnog pitanja, da kažem. Do sada su se akciji pridružili Gumo Metal, Biopakulja, Rockstwell, Dragana MB Plus, Baš Čelik, Zonex, frizeri Jovana i Lala i Studio Aleksandar, knjižara Plavi Čuperak, Elnor, PS Marmil, S Market, Pascual i Pascual Solution i pekara Nakov 010.